dobrodošli u novi video. Evo, mislim da je vreme da, obzirom da smo malo sredili ovo golfa, da se malo provozamo, da vidite kako ide čiča od 35 godina. Mislim da bi to bilo stvarno krajnje vreme da se malo provozamo. Ajde da palimo ovo čudo i da bacimo jedan krug. Naravno da otvorimo šiber, sve ono kako dolikuje. Evo nas. Udobno smo se smestili. Ništa, za početak da otvorimo ovaj šiber, pošto nema nam vazduha bez ovoga u autu. Tako da, to je to. Evo ljudi, pogledajte ono original Volkswagen ključ. Nema, čiča je sav u fullu. A inače, ovo ovde je nešto bilo dodatno, on je imao podizače prozora, verovali vi ili ne. Ali kažu i da su nešto to mogli da skinu, jer prosto nešto nije radilo kako treba. Ništa, evo, ubadamo ključ, kočilo i ajde da palimo. Ništa, pali deka ko metak. Naravno, kao i kod svih ovih automobila, brzine idu u H, u X, kako hoćete. Tako da malo druga pa prva, nekad hoće, nekad neće. To je to. Ajde da se ja vežem i da krećemo polako, napravimo jedan krug sa čičom, da vidimo kako ide čiča. A od ovih biciklista ne može se živi, čoveče. Evo, Čikica, to jest Dekica, vozi pun gas. Idemo druga lagano. Tako da, nije loš golfić. Ne možemo mnogo da ga kudimo. Za svoje godine ne ide loše. Lagano. Druga, treća, vozimo se. Mislim, trapovi su solidno utegnuti po rupama, nije to uopšte loše. Tako da, za auto ovih godina može se reći da je u odličnom stanju što se tiče mehanike. Ništa, evo malo da probamo. Samo što ovo iz prve u druge nešto loše ide. Evo druga. Jedno 3000 obrtaja. Evo vidite, ide čiča uzbrdo fino. Mislim, ovo je uzbrdica. Ne znam da li tako deluje, ali verujte mi da jeste. Sad, evo vidite, sa 20-30 na ležeći, ništa, nema bam bum tras. Evo idemo još malo gore uzbrdo. Ide dekana fino za svoje godine. Nego što ovde svako malo ima nekih ležećih. Mada ovaj nije nešto visok, evo, prešli smo preko njega u gasu. Ali ajde da se ovde malo okrenemo. Inače ćemo da završimo gore u šumi. Eto, otprilike vidite kako ide Dekica. Fino je to, solidno utegnuto za svoje godine.
Mislim da čak neka kola i mnogo mlađa bolje lupaju od ovoga. Mislim, dobro, naravno, nizbrdo može kako hoćeš. Malo je jako ovo sunce, ne znam koliko će biti dobar ovaj snimak, ali evo, probamo neku ladovinu da nađemo. Tako da, eto, Čiča ne ide loše. Za sad ne smem mnogo da ga hvalim, pokvarit će se. Evo, ovako što se tiče nekih narednih akcija, morat ćemo rešavamo ova sedišta. Mislim, i generalno interijer, ima tu posla da se sređuje, čisti. Ali evo, reko, malo da se provozate, da vidite kako ide ovo čudo zvano Golf dvojka, star 35 godina. I što na plinu hoće da se ugasi ovde, čoveče. Vozio bi ga na benzin, ali nešto loše radi na benzinu, tako da će morati možda i karburator malo da se pogleda u neko dogledno vreme. Ovo malo nezgodna raskrsnica, ovi idu odavde, ovi odavde. Ali dobro, sad su ovi blokirali prolaz, dole je crveno i evo, prošli smo nekako. Idemo da napravimo jedan krug sa dvojčicom. Ne znam da li ste vi nekad vozili Golfa dvojku. Kakva su vaše iskustva sa dvojkom? Ste vozili dizel, benzinac? Nažalost, ovo je sad postao jako redak auto i ljudi vas vrlo čudno ponekad gledaju u saobraćaju, kao prijatelju, šta voziš ti to, bog te maza. Evo, kao što vidite, Golf solidno upija ove beogradske rupe. Ide on fino. Evo nas, sad stižemo na kružni tok. Ne znam kakva su vaša iskustva sa kružnim tokovima. Kako se snalazite na kružnim tokovima? Boga mi, ovdje je neka ozbiljna gužva. Baš čudno petak. A što je najgore, mi moramo se proguramo jer mi nećemo tamo gde hoće svi. Tako da ovo je sad ozbiljno guranje ovdje, pošto ovi su se dole nešto zagušili, ne znam šta se dole dešava. Ništa, nekako smo se probili, ali sad ćemo ponovo da naiđemo na tu istu gužvu, jer nam treba neki izlaz. Inače, ko je u kružnom toku, taj ima prednost, ali evo vidite, gospođa se ugurala. Tako da ne bi bilo loše da date desni migavac kad izlazite iz kružnog toka, da bi ljudi koji su negde iza vas, ispred vas imali ideju šta ćete da uradite, jer u kružnom toku se uglavnom ne zna ko pije, ko plaća. Ovdje imamo neke ležeće, pa kad prođemo još jedan ležeći, onda ćemo malo još da probamo da vidimo kako ide Čiča. Ajmo sad. Imamo neki pravac. Pa šta znam, ne radi nam ova kazaljka za brzinu, ali nije ovo neka silna brzina, ali evo, Čiča lagano uzbrdo vuče fino. Treća, četvrta, ovo je sigurno do 60-70. Nije ovo prosto auto za neke silne brzine. Već 120 u ovom autu je ozbiljna brzina. Mada ima ugravirano 220.
iskren da budem, ja to ne bi probao u ovom autu. Mislim da je to malo prevelika brzina za auto ovih godina. Ovdje imamo neku ozbiljnu rupu s ove strane. Eto ljudi, to vam je to. Evo ide Čiča opet uzbrdo, nema nikakvih problema. Vuče treća 2000 i nešto obrtaja. Tako da nije loš auto. Za svoje godine može se reći odličan. Eto ljudi, to je bilo to. Jedna kratka vožnjica, 10-ak minuta u Dvici. Nadam se da vam se dopalo kako je voziti ovako neki auto. U današnje vreme, kao što vidite, nema tu servo, nema ništa. Sve vam je ovde na fizikaliju. Tako da, eto ljudi, to je to za ovaj klip. Da vas ja više nešto ne zadržavam puno. Hvala vam na gledanju. Pa vidimo se u nekom narednom klipu. Da li sa dvojkom, da li sa nečim drugim. Vidjet ćemo. Naravno, ako vam se svideo klip, obavezno like, subscribe, znate kako ide. Ako hoćete, ako nećete, pa i to je dobro. Ništa ljudi, vidimo se u narednom klipu. Evo, gasimo cvaju, dižemo ručnu. Aj sad, prva brzina to, kad nađeš, kad ne nađeš. Tako da, šta da radimo? Ništa ljudi, vidimo se u narednom klipu. Ćao! Girl that they don't talk about quiet.